Не знаю. За всех тянул, давай. Там. Там. Тут. Давай, ты тут. Я рыба. Не там. Куда? Там. Тут. Там. Тут. Вот так вот. Тут. Вот так. Тут. Не, шта тор да наместим готово. Jesi vidjela tamo kućici, ali ima drva tamo? Kod gazda nema. Nego gazda. I ove dve kućice nema. Nema dve kućice? Pa nema. Ne? Nema. Nema. Nima toga. Ni? Ni? Stan vidiš. Stan vidiš. Kad se da se smiriš? Sada. Sada. Kad će da se sutra? Yes. Sada? Yes. A ti? Ja. Ja sam mirna. Yes. Yes. Ti si najbolj. Уже сам. Koliko sam se danas naradila i jako sam rano ustala posle žurke, tako bi zaspala. Zato i dobro što smo izašli napolje ovde. Ovde je full. Tamo sam legla na sofu. Samo što sam legla, zakucala sam, znači zaspala sam. I Radojka me po guzi udarila. Po guzi? Da. I ja gledam ko je. Radojka. Ne, sve guzi. A ti se odmah ćeš u sobu da spavaš, nisi se ni jasno. Nisam ali bio u sobi. Nego? A vamo sam bio s Mihim. Odakle ti ovo majke ti na brazi? Dlaka od ovce. Da. Vezni se sa ovce. Koliko ih ima? Je samo svinje tamo dođe? Ja, još. One su mi najgore. Svinjice? Da. Možda će im imati male? Možda zakoljima. Ne. Moramo da zaklati. Ne. Znaš što je strašno? Zamisli sad kao mi hranimo one teliće ili ove jagnje malo. A da jagnje malo. E, i ono ideš svaki dan, pomaziš ga slatko i ono sve raste. I sad kao zakolju ga i stave nam tamo za stoj. Ja ne bi, ne mogla bi 10 dana da ne jedem nego da uzmem parče. Tako moj sestra istraniš. To mi kao da uzmeš svog ljubimca i zakolješ ga i ono kao malo... Da mu probaš repić, malo batačić i ono... A to radi gini, stvarno. Užas. Gledala sam posljednje kada je sestra počela plaća, ne bi slavno dobila, pošto Božja životinja je utječila si u sobu, da imamo što je dešao. Ona vidjela neku sliku, kjerovi u nekoj velikoj šerpi, ono odrani do koske i na živo ih skuvali. Kao kusnije mese. Majke mi, znaš koliko strašnica ima, im bilo loš kad sam je slikao. Užas. Užas.
A kakva je okućica kod gazda? Sviš? Kako? Okućica kod gazda. Kod gazda? Da. Da. Savršeno bi mi stajalo da budem gazdarica u onom krevetu sa onim ogledalom samo. Znači, okej. Samo, znaš što mene nervira ovde u kući? Realno, mene dosta ljudi izgleda nevoj. Ili mi jaki toliko draži od mene. Ne da mi pojma ni šta misli. Ne, to ćeš. Neću da se ti reći, nego ne znam da li će ikad biti gazda, nema veze. A ne bih volao više da budem sluga. Nego... Nego normalno ovako. Da. To sam sad da Danijelu rekla. Jeste dobro da si ti ovde, cijela ova ekipa je tako dosadna. Jeste. Jeste. Ima dosta nas mladih, brate, dosadni su, realno, iskreno. Jeste. Znači, niko mi tu nije jedino ti... Jeste imamo. Danijel, on mi je dragi, dobar je, razumeš, Fića, ono... Ali cijela ekipa nekako, niko nema nešto, ne znam. Mm. Dobro, meni je Fići isto mnogo drago, dobro i Danijel ko isto, mnogo, mnogo. A Danijel naš, ipak ovaj, mnogo slični razmišljenje imam, poznam svega i vidim da ispravno razmišlja često. On je iskren i dobar. Da. I to ja jako cijenim. I on što ti kaže, isto je tako. Ja vam ga pričamo, znači, da, mislim, nekad ne pričam, sam s pogledom sve znam. Mm. Mi sliči smo dosta. I sviđa mi se što tako razmišlja. Mislim, volim ljude koji tako imaju razmišljenje, koji imaju stav. Fića, ja ne znam tačno kako on razmišlja, ali je tu oko mene jednako... Lanac gore se odskače. Ne, mi hoćemo da pukne. Ne, nego sam se kladio da će da pogleda gore ona svoju. Pa jesam. Pa jesam. Dobro, ja ću opet da vam kažem kako oni naš. Da treba sazre.